Ovo što su uporno najavljivali, košarkaši Pirota su i ostvarili. Vezali su tri uzastopne pobede i došli u situaciju da se opet bore za plasman u košarkašku ligu Srbije. A na kraju prvenstva pravi spektakl. Drama kakvu može da režira samo sport, posebno košarka. Cela sezona praktično je stala u jednu utakmicu. Košarkaši Pirota će pokušati da u Somboru nadoknade za ostatak iz prve utakmice od 18 poena i naprave podvig. Naši košarkaši su optimisti, nemaju šta da izgube, a mogu da dobiju mnogo. Mi smo radili cele sezone da bi došli do ove pozicije da ipak imamo neku šansu da se borimo za viši rang. I nama je od početka cilj, doduše nije bio to, ali što da ne, mi smo tu, imamo priliku da pokažemo da možemo, idemo da uložimo svu svoju energiju i sve ovo što smo radili i da dobijemo tu utakmicu koja je moguće sa tih 18 plus razlike i to je to u principu. Kakva je atmosfera među vama igračima? Pretpostavljam da se ovih dana priča samo o toj utakmici. Pa da, dosta se priča ovo i mi u svakom slučaju smo jako optimistični što se tiče toga. Idemo dan ranije, pripremljeni smo, doduše jako smo trenirali, dobro smo trenirali i nadamo se najbolje mogućem ishodu. Izabranike Zorana Milovanovića čeka težak zadatak protiv odličnog protivnika, ali ipak su svi u klubu optimisti i veruju da se čudo može dogoditi u Somboru. Realno je jako teško, mi imamo ogromnu veru i veliko zadovoljstvo da ipak rešavamo ligu u poslednjoj utakmici za tako jedan visok plasman. Nama to puno znači, ekipa je radila dobro i svesna je i šanse i prethodnog rezultata koji, što ga više gledamo i više puta shvatamo da nije bio ni realan, ali kako ste i vi rekli na početku, ovakve stvari, jedino sport, košarka može da režira, nema razloga da ne verujemo u sebe, očekujemo da odigramo jednu kvalitetnu utakmicu, mora da bude spektakl, oni vidim da pozivaju navijače, imaju oni respekta kao i mi prema njima i oni prema nama, tako da jedan ozbiljan košarkaški događaj, mislim da će puno ljudi pratiti. Opet kažem, zadovoljstvo je doći u takvu situaciju i igrati utakmicu koja ima toliki značaj. Košarkaši Pirota odradit će večeras i sutra ujutro još dva treninga u hali Kej. Put Sombora kreću sutra oko 14 sati. Utakmica Joker košarkaški klub Pirot koja direktno odlučuje o tome ko će uz Kragujevački Radnički izboriti plasman u košarkašku ligu Srbije igra se u Somboru u subotu od 17 sati.